Još jedan put želim da se zahvalim gospodinu Košaru, gospodinu Tijanu, što su ovde danas sa nama. Mi smo ponosni na naše francuske i kineske partnere, ponosni na sve ove radnike ovde i na naše kompanije koje učestvuju u izgradnji metroa, koji su angažovani u značajnoj meri kao podizvođači ovde. U poređenju sa onim što smo videli poslednji put kada smo bili, ovo je stvarno neuporedivo i zadovoljan sam što je ovako brz napredak i što smo ispred vremena i ispred predviđenih rokova. Važno je da ne kasnimo i da Beograd zaista 2028. godine najkasnije, dakle, dobije svoj metro i da možemo da se pohvalimo da spadamo u red najmodernijih gradova i gradova sa najmodernijim metrom, ali i najmodernije razvijenim saobraćajem. Posebno što imamo sve veći broj i ljudi, ali pre svega automobila u našem gradu i zato je potrebno tražiti alternativna rešenja i bez metroa, Beovoza, bez spajanja Beograda i Novog Sada železničkom prugom, teško da bismo mogli da izdržimo taj pritisak. Hoću se zahvalim našim i francuskim i kineskim prijateljima, francuskim prijateljima i zbog toga što rade veliki posao na aerodromu. Kompanija Vansi radi fantastičan posao na aerodromu Beograd i oni su ogroman novac uložili, investirali u jeku koronavirusa kada je to bilo najteže. To je doprinosilo i rastu bruto domaćeg proizvoda naše zemlje. To je jedan od najboljih ugovora koje je neko mogao da potpiše i ja sam veoma zahvalan francuskim prijateljima što su u potpunosti ispunili svoje ugovorne obaveze i što su pokazali jedno posebno poštovanje prema Republici Srbiji. Verujem da će isto tako posvećeno i Alstom i Ežis nastaviti svoj posao ovde. Što se tiče kineske kompanije Power China, oni ovde svoj posao rade dobro, marljivo. Važno nam je da se završi obilaznica oko Beograda na kojoj takođe rade i tu smo mi kaskali, imali problema oko eksproprijacije. Znate već, kogod se pojavi da štrajkuje oko bilo čega, onda dobije podršku svih i onda izgubite mesec, dva, tri, dok te probleme ne rešite, ali sve u svemu očekujem da još jedna Omiroviću ova trasa od 4,5 km bude otvorena u narednih mesec, dva, a onda do marta da bude u potpunosti otvorena sve do Bubanj potoka. To će biti veliko rasterećenje za Beograd, od ogromnog značaja za Beograd, a onda nam ostaje da razmišljamo o tome kako da pronađemo novac, jer je mnogo skup most preko Dunava kod Vinče, dakle kako da ponovo to spojimo sa Pančevom i napravimo puni krug oko Beograda, puni prsten oko Beograda. Time bismo, to je možda i najznačajnija saobraćajnica, ali o tome nikada na takav način nismo govorili. U svakom slučaju, danas smo ovde zato što se radi o jednom fantastičnom projektu koji se gradi, na kojem se radi vredno i marljivo, i obilazit ću više ovakvih projekata da bih podstakao ljude da nastave vredno, ako treba, i da mogu taj izraz iskoristim, i užurbano nastave da rade, jer nam je to od prioritetnog značaja za dalji rast bruto domaćeg proizvoda, za dalji rast srpske ekonomije, za dalje upošljavanje naših ljudi. Jer ne možemo da se prepustimo stihiji i lošim vestima, već moramo da se borimo, moramo da radimo i moramo da pokušamo da se izvučemo sa najmanje štete po našu zemlju i da mi svoj posao obavimo i da svoju zemlju nastavimo da gradimo, da pokušamo da budemo onoliko privlačni koliko je Beograd bio u prethodnih 7 dana i zbog Final Fora i zbog mnogo ljudi koji i sa košarkom nemaju veze, koji su došli i u naš grad, ali i u Pančevo i u Novi Sad, gde niste mogli da nađete mesto u hotelima. Tako da smatram i mislim da je veoma važno da ovaj veliki posao vredno radimo i da ljudima u Srbiji ukažemo na to koliko toga uspevamo da gradimo pod ovako nepovoljnim okolnostima u svetu i da zajednički nastavimo da se borimo. Zato što je važno da ljudi budu ujedinjeni, da budemo jedinstveni, da čuvamo svoju zemlju i da guramo napred. Imaćemo tri linije do 2030. godine. To su Mirijevo-Makiško polje, Bežanija-Mirijevo, Banjica-Bežanija. Dakle, povezat ćemo i Novi Beograd, i Voždovac, i Zvezdaru, i Čukaricu, naravno, i Savski Venac, i Stari Grad, dakle, ceo centar Palilulu, ceo centar, dakle, grada, mnogo toga što je strahovito važno za nas i to će biti ogromna pomoć i podrška u regulisanju
ne samo saobraćajnih problema danas i rešavanju saobraćajnih problema, već daće ogroman doprinos i napretku sveukupnom i beogradske, ali i srpske ekonomije. Tako da i narednih dana obilazit ćemo od Moravskog koridora do Požarevačkog ili kako hoćete Braničevskog koridora, dakle sve puteve da vidimo kako napreduje, da vidimo da li se rade, da li naši radnici koriste ovo dobro vreme za napredak u tim radovima, jer svakoga dana kada vidite te mašine, kada vidite kranove u gradu, one donose dinar više i mnogo više od tog dinara više i plate više za sve naše ljude i znači dodatni ubrzani napredak za našu Srbiju. Hvala vam još jedan put, ako imate neko pitanje, izvolite. Izvolite, Euro News. Tako je. Dobar dan, oprostite. Nataša Jovanović, Euro News. Dakle, pitanja se tiče infrastrukturnih projekata koji su trenutno u izgradnji. Dakle, da li se nešto promenilo s obzirom na to da su cene građevinskih materijala skočile? Da li je bilo možda zahteva određenih izvođača radova za promenom ugovora i kako će država da reaguje u takvim situacijama? I druga stvar se tiče prioriteta. Da li država ima neki plan šta će se prvo raditi? Čini se nekako da su energetske potrebe sada izbile u prvi plan. Najavljeno je izgradnja skladišta gasa, nafte i tako dalje. Dakle, da li se znaju prioriteti već sada? Hvala. Ja bih voleo kada bismo mi mogli da biramo prioritete. Nažalost, oni biraju nas. Nismo mi odgovorni za situaciju u Ukrajini na bilo koji način, ali vam je ta situacija i sve što se događa posle dovela do velike energetske krize. I želeli, ne želeli, mislili da imate vremena ili ne, više nemate vremena. Tako da morate time da se bavite. Što se tiče infrastrukturnih problema, mi nismo zaustavili ni jedan veliki infrastrukturni projekat koji je potpisan i sve ono što je krenulo da se gradi, gradi se i dalje. Ako ja nešto pogrešim, vi me slobodno ispravite, Tomo, Siniša i ostali. Pošto ja znam to zbog para. Ne bih morao da budem upoznat sa svim, ali znam zbog novca. I ni jedan još nismo zaustavili. Nisam siguran da ćemo to tako izdržati. Objasnit ću vam ja i zašto, jer mislim da vam je pitanje veoma umesno za ljude koji umeju da vide šta se dešava oko nas i koji umeju da razumeju situaciju u kojoj se nalazimo. Ali ni jedan projekat nismo zaustavili. Moravski koridor ide punom parom, radi se izvanredno. I to se radi na sva tri sektora. Prvi put se radi i na drugom sektoru, dakle između Makrešana, odnosno Kruševca i Trstenika i Vrnjačke banje, odnosno Kraljeva. Već 30% imamo zemljanih radova završenih na delu puta od Adrana, dakle od ulaza u Kraljevo do Čačka do Preljine. Imamo više od 70% zemljanih radova završena, dakle uspostavljene trase, čak mislim 75 na liniji Pojate Makrešana, dakle Pojate Kruševac. Već radimo 6,5 km, toliko je eksproprijacije završeno na delu puta Gradište Golubac. Mora da se radi ovaj deo oko Požarevca ubrzano. Imamo finansijske probleme, o čemu ću da pričam, poteškoće oko Kuzmin Rača, ali za to dobro ide Ruma Šabac, govorim o autoputu i Šabac Loznica, počeli smo prvih 4,5 km tamo nedaleko od Prnjavora, koji je na granici između Šabačke i Lozničke opštine. Istovremeno radimo, most nam je već 75% završen preko Save, mi ćemo, verujem, u julu moći pešice da ga pređemo. A radi se tu već, boga mi, 10-12 km preko naselja od Klenka pa do Hrtkovaca gore prema glavnom autoputu Beograd-Zagreb. Dakle, ono gde nisam zadovoljan, to je sam Fruškogorski koridor, to je Novi Sad Ruma, to mora da se gradi brže, mora da se gradi bolje. Ovo ostalo, čini mi se da sve dobro ide, Novi Beograd, Surčin ide dobro, Preljina Požega ide dobro. Suštinski moraju da krenu radovi Požega Duga Poljana pre svega, tako da to sve ide dobro. Radimo planove, projekte. To su sve veliki infrastrukturni projekti. Uskoro očekujem da sa Evropljanima potpišemo dogovor za prvu deonicu Đuni-Stalać, to je nekih 19 km za prugu, brzo prugu Beograd-Niš. I da onda brzo krećemo ka svemu tome. Radi se autoput preko Toplice Niš-Priština, odnosno
naš je deo 77 km do Merdara, a dalje do Prištine 41 km. To je važno i zbog Gračanice i Srba koji žive u centralnom Kosovu, ali važno je za uspostavljanje dobre ekonomije između nas i Albanije i Prištine u budućnosti. Verujem da je to takođe važan projekat. Ja sam joj neki preskočio. Ono što još nismo potpisali, to su vam Karađorđe, i nismo potpisali severnu tangentu Bački Breg, iako smo već krenuli sa određenim radovima, Sombor, Vrbas, Bečej, Kikinda, Nakovo. Dakle, to su stvari koje nisu potpisane još. I radimo još pripremu ugovora Beograd-Zrenjanin. A ovo sve se radi i gradi, kao što se radi i gradi metro. Ni od čega nismo odustali. A sad, vaše pitanje je takvo da će stopa rasta biti svuda manja u celoj Evropi i svetu, i mi opet verujemo da ćemo biti, bez obzira na to što smo u prethodne dve godine kumulativno imali najveću stopu rasta u Evropi, ne računajući Irsku zbog multinacionalnih kompanija Apple-a, Google-a, drugačije se računaju, drugačije se meri prosto. Dakle, mi verujemo da ćemo i ove godine pojedinačno posmatrano biti u prvih pet ili šest zemalja po stopi rasta, što je strašno važno za nas, zato želimo da ubrzamo sve radove. A što se tiče energetike, moramo mnogo strateških stvari da preduzimamo, i o tome će uskoro, siguran sam, pri formiranju nove vlade biti donošene strateške odluke, i imat ćemo mnogo, mnogo instant finansijskog ulaganja da bismo zimu mogli da preživimo. Dakle, to se tiče i kupovine gasa i osiguranja gasa. Mnogo je komplikovano, ali ako mi dozvolite u dve reči, mi možemo da obezbedimo i 400 miliona kubnih metara u Banatskom Dvoru. Ne možete lako da gradite novo skladište, jer nije to skladište da uzmemo i skopamo ovde rupu, vi i ja, i napravili smo skladište gasa, ne može. Ono mora da bude tamo gde je postojala nafta i gde je postojao gas. Mi nismo ranije dobijali tu dozvolu za srpski ITB od ruske strane. Nadam se da ćemo moći da dobijemo. Onda bismo gradili u Srbiji, ali umeđu vremenu iznajmit ćemo, i Siniša ide u Mađarsku sa Peterom Sijartom u sredu da priča o tome. Dakle, dok sam ja u Davosu, ide da priča sa njim da iznajmimo 300 do 500 miliona kubnih metara storage facility, skladišnog prostora, dakle, da bismo mogli da smestimo tamo naš gas. Zašto? Zato što mi, ako nam neko iseče gas, mi ne možemo sve i da hoćemo da povučemo više od 5 miliona kubnih metara zbog naših kapaciteta i zbog kompresorskih stanica i svega drugog iz Banatskog Dvora. Treba nam još jedno mesto, dakle, možemo da provučemo 5 miliona da bismo mogli da imamo gasa dovoljno u najtežim trenucima tokom zime. To su sad mnogo komplikovane formule, mnogo teška pitanja. Predstoji nam razgovor sa ruskom stranom, verujem, u četvrtak ili petak, pa ćemo onda moći više da znamo. To je samo što se tiče gasa, da ne pričamo o komplikacijama sa naftom i o svemu drugom što tu imate. Sad vam je potreban gas, veće količine gasa i zbog termoelektrane Toplane, Pančevo i Novi Sad, zato što time smanjujete potrebe struje, time smanjujete svoj uvoz uglja, ili ne morate da preopterećujete TENT i Kostolac da vam ne ispadaju blokovi, da ne bismo bili u problemima kao što smo bili ove godine. Rešavamo to sve i gledamo kako da to rešimo dugoročno, da bismo mogli da prijemo više obnovljivih izvora. Morat ćemo da gradimo Bistricu i Đerdap, dakle, jer mi ne možemo danas da balansiramo energiju, ne vredi, možemo mi da imamo 5 miliona vetrogeneratora, ne pomažu nam ništa jer ne može naš sistem da ih primi. Nisu stvari tako jednostavne kao što izgledaju, stvari su mnogo komplikovanije, a verujte mi da mnogim zemljama Evrope neće biti lakše nego nama, koje su neuporedivo razvijenije od nas. Tako da, a ja uvek volim da stvari predstavim istinito, i bolje da ih predstavim čak i nešto lošije, nego da se cerekam bespotrebno i da se nekome dodvoravam. Ja više nikakvog razloga nemam da se bilo kome dodvoravam za bilo šta, i meni je istina ostala jedina što imam građanima Srbije da govorim. Izvolite. Izvolite, sledeće pitanje. Neću više ovako dugo da odgovaram. Izvinite što sam osudnjavio. Sledeće pitanje, Žaklina Tatalović, N1, Žaklina, izvoli. Dobar dan, Žaklina Tatalović, N1 televizija. Kad ste već pominjali komplikacije i
EPS struju. Ministarka Mihajlović kaže da bi struja trebalo da poskupi da bi se EPS stabilizovao. Ana Brnabić, premijerka, danas je objašnjavala da je ona odvrtala sijalice u Londonu kako bi uštedela struju. Sad, kako vi štedite struju? Koliki vam je poslednji račun? I da li će građani plaćati nesposobnost EPS-a koje ste vi lično postavili ili plaćaju nešto drugo? Moje drugo pitanje je da li se plašite eventualne optužnice iz Hrvatske koje stižu takve najave kao odgovor na optužnice protiv 4 generala zbog vašeg govora u Glini koji je, kako se navodi, podsticao na agresiju i na širenje Srbije do granica Velike Srbije, da skratim. Da, meni je drago da ste se vi obradovali, ja sam se obradovao više od vas što se ovog drugog dela tiče. Ja sam ponosan na sve ono što sam, ne mogu da kažem na sve, ali na to o čemu oni govore ništa sporno nije bilo, a tamo nekoliko dana posle toga oni su poubijali Srbe koji su tamo živjeli, a ne Srbi njih. Da vas podsjetim, izgleda da ste zaboravili šta je bilo 95. Nisu Srbi ubijali Hrvate, već Hrvati Srbe. I nisu Srbi proterali Hrvate iz Gline, nego obrnuto Hrvati Srbe. Tako da izgleda moji posticaji nisu bili uspešni, nisu vredeli. Ali to vam je kad nemate politiku i kad mislite da ratne zločine možete da činite i da ubijate ljude. Ja nisam ubio nikoga, a ovi ljudi jesu i to su ubijali decu. Žao mi je što to vi na N1 ne vidite i žao mi je što za vas srpska deca nisu mnogo važna. Za mene jesu mnogo važnije od mene i od moje političke i bilo kakve druge sudbine. Tako da, ja sam srećan što srpski državni organi rade na zaštiti žrtava, na zaštiti istine i na tome da teški zločini, ubistva, progona, posebno ubistva dece, ne smiju da prođu nekažnjeno. Na sreću, nikada nikoga nisam ubio i veoma sam ponosan na tu činjenicu. Što se tiče vašeg prvog pitanja, moji računi su otprilike koliko i vaši. A pošto znam da svoje ne znate, ja svoje znam. Štedim je koliko mogu, idem i, verovali ili ne, gasim svetla kada god mogu, koliko god mogu. I ti računi su za električnu energiju najmanji u celoj Evropi. Jedino Gruzija ima niže cene električne energije od Srbije. Struja svakako će morati jednog dana da poskupi. Ali mi razgovaramo o tome kako da ne poskupi danas da bismo mogli da zauzdamo inflaciju. Zato što morate da posmatrate celinu države i celinu svih problema, a ne samo jednog i ne samo neko iz svog sektora. Najlakše je ministru trgovine da dođe i da kaže povećajte cenu svih mogućih proizvoda koje trgovci moraju da prodaju od šećera do ulja do hleba, time će trgovci biti zadovoljni. Ali hoće li biti građani zadovoljni? Tako da je to uvek negde na sredini. Morate da vodite računa da zadovoljite jedne i druge, sve druge. Prosto u skladu sa tim donosit ćemo odluku. Struja će jednog dana poskupiti, a kad će da poskupi, to je onom trenutku kada budemo shvatili da smo zauzdali inflaciju, da možemo da je držimo pod kontrolom, iako nam je ta inflacija uvezena, iako je realno mnogo niža nego u mnogim, čak najrazvijenijim zapadnim zemljama, jer kod nas nemamo trikove da Pringles smanjujemo na 185 grama, a da ostavljamo istu cenu, pošto se mi trikovima ne bavimo, već mi narodu saopštavamo stvarnu istinu i kada nešto poskupi, onda kažemo da poskupi, nemamo problem sa tim. Tako da, logične su potrebe EPS-a da električna energija poskupi. Što se tiče toga ko je koga postavljao i te potrebe da dokažete na nepristojan način da drskošću možete da se na drugi način izvučete nekakav nervozan odgovor, ja nemam problem sa tim. Da li smo pogodili, da li smo imali genijalno rukovodstvo, svakako nismo. Samo ono pre njega je bilo još gore. Tek toliko da imate u vidu. Ono koje su ovi vaši postavljali je bilo još gore. I mnogo više kralo nego ovo. A ovo je bilo nesposobno rukovodstvo. Prilično nesposobno rukovodstvo, jer nije sagledavalo budućnost, gledalo je kako da se preživi godina za godinom. A oni pre toga su bili nesposobni lopovi.
Tako da ja nemam problem sa tim da preuzmem odgovornost, jer kad bismo imali idealne ljude na svakom mestu, onda bi ova zemlja bila mnogo uspešnija nego što je danas. Ali ova zemlja ide u dobrom smeru, odlično se kreće napred i potpuno sam siguran da će nastaviti tim dobrim putem. I ova zemlja, i mi u ovoj zemlji moramo da budemo spremni i da prihvatamo svoje pogreške i da sebe menjamo i da radimo mnogo više, jer samo tako možemo da idemo napred. Samo tako smo uspeli da u prethodne dve godine budemo najbrže rastuća ekonomija, ne u regionu, već u celoj Evropi, što sam ja siguran da vi svakoga dana priznate svojim gledaocima, jer ko bi bolje istinu saopštavao ljudima od vas. Izvolite. Izvolite, sledeće imate pitanje. Ja ne odvrćem sijalice. Ja ne odvrćem sijalice i za razliku od drugih, pa gasim svetlo kad je nepotrebno da gori, kada je upaljena sijalica, ali ne odvrćem sijalice, da vam budem sasvim iskren, i nisam od onih koji je toliko odgovoran da se tako ponaša na takav način, ali čestitam ljudima koji jesu. Možda deo taj pelcar te odgovornosti pređe i na mene. Ali meni smeta kada se mi podsmevamo ljudima na zapadu koji govore o štednji, koji govore o mukama sa kojima ćemo se suočiti tokom zime, a sa druge strane mi je drago zato što vidim da ljudi u Srbiji nisu ni osetili krizu. I vidim da odlično žive, spremaju se za more, pošto nam je već 700.000 ljudi bilo za prvomajske i vaskršnje praznike van zemlje. Pa se onda pita ona iz Jute, stručnjak, kaže, pa samo 100.000 je preko agencije išlo. Pa znate, sad imate, kliknete na booking, pa ne morate zovete agenciju. Ni da pitate bilo koga, mi imamo vrlo preciznu evidenciju koliko se para troši i koliko ljudi novca imaju. Pa bih ja volao, naravno, da pozovem ljude da i ove godine što više vremena provedu u Srbiji, što manje u inostranstvu, ali sam sa druge strane zadovoljan što vidim da ljudi mogu to sebi da priušte. Ali da će zima biti teška, svakako će biti teška. I izvinjavam se, pošto ja vidim da je to neka nova taktika napada na državu, na mene, to kao plašite narod, ne plaši niko narod, samo narodu govorimo istinu. I opet ćemo govoriti, pa ništa drugo ne radite po ceo dan osim što to radite. Po ceo dan, pa ne vi lično, nego vaša televizija i po ceo, ne pratim ja, nego mi šalju oni, ja ne mogu da vas gledam, nemoj da se ljutite, imam samo Telekom. Ja sam izabrao pravu mrežu da mogu da gledam, sad ću da gledam i englesku ligu od avgusta meseca, što nisam mogao da gledam, tako da ću da uživam u ovoj Telekomovoj mreži. Izvolite sledeće pitanje. Televizija Pink, Dijana, izvoli. Hvala, poštovanje, Dijana. Koliko god da mi dobacujete više, ja sam srećniji. Jer ja vidim da vas ubi nervoza, a mene odmah optimizam i sreća obhrvaju. Izvolite. Hvala, izvolite. Dijana, izvolite. Imali ste sastanak sa američkim ambasadorom. Kakav je bio sastanak sa Hillom? Burne su reakcije bile posle njegovog intervjua o politici. Drugo pitanje je, kako komentarišete to, evo i Biljana Srbljanović je na svom Twitter nalogu vas, mogu da kažem, ismevala, ali to što se bukvalno i mediji u regionu... Biljana Srbljanović nije ismevala mene. Ona je ismevala njih. Ona je, niste dobro razumeli, ona je ismevala njih. Upravo zato što su celo veče posvetili Vučiću zlikovcu što im ne da da obuku bikini 22. decembra otprilike. Da, ali je rekla da se još nismo skinuli ni u gaće, citiraću. Jeste vi to pažljivo pročitali šta ona rekla? Jesam. Dijana, ona je rekla upravo suprotno. Ona je rekla da je smešno da im je Vučić za sve kriv i da je smešno da im je Vučić kriv što im je rekao istinu da će zima biti teška, a da se oni još nisu ni skinuli u bikini jer željno i žudno očekuju letnje mesece, a on im već priča o teškoj zimi. Ali vas i mediji i u Srbiji, ali i u regionu bukvalno napadaju zbog toga što najavljujete tešku situaciju. Pa šta mene briga šta rade mediji? Šta je moj posao? Njihov je posao da oni rade svoje, moj posao je da radim svoje. Moje je da govorim istinu narodu i da se borim za narod. A ne da brinem oko toga šta će da kažu mediji. Ja umirem od sreće kada me napadaju hrvatska televizija, hrvatski mediji, N1 i tako dalje. Ja uvek znam da sam uradio nešto dobro za svoju zemlju i za svoj narod. I ako dozvolite treće pitanje, američki predsednik Biden je danas najavio mogući napad Amerike na Kinu ako Kina krene. Ali bi to značio totalni rat gori od onog koji se najavljivao posle napada na Ukrajinu? Hvala. Mi se nadamo da će mir prevladati u svetu i da neće biti nikakvih daljih sukoba i da će se i ovi sukovi koji postoje stišavati. A da li verujem u to što sam rekao? Ne verujem, ali se nadam tome. A suviše sam malih da bih govorio o tim velikim svetskim silama na bilo koji način. Zna se koji su principi poštovanja međunarodno javnopravnih normi za koje se Srbija zalaže i to je to.
Što se tiče razgovora sa ambasadorom Hillom, on je bio dobar, korektan, otvoren. Pre svega i nemam šta više da dodam. Nije bilo iznenađenja ni za njega, ni za mene. Ja znam šta misle Amerikanci, oni znaju šta mislimo mi i to je to. I onda smo gledali kako da produbljujemo naše odnose, kako da produbljujemo našu saradnju. Televizija Most, izvolite. Predsedniče, Tatjana Popović-Žurovski, Televizija Most. Albin Kurti, dolaskom iz Sjedinjenih Američkih Država, odnosno tokom posete, zatražio je podršku za prijem u Partnerstvo za mir. Osnovni uslov za prijem u NATO je da podnosioc zahteva bude država i da ima svoju vojsku. Pre dva dana preko 200 pripadnika KBS-a je položilo zakletvu, a ministar odbrane najavljuje prijem još 600 njih. Pa mi kažete da li postoji bojazan, odnosno razlog za bojazan srpskom življu po njihovu bezbednost na Kosovu i Metohiji. A ovde se čulo i citiranje Hrvatskog lista vezano za optužnice prema vama. Pročitala sam takođe da je potpredsednik koalicije Most takođe izjavio da bi Hrvatska morala da postane napokon suverena država koja će da blokira pregovore Srbije sa Evropskom unijom, suprotno onome što je gospodin Mišel dolaskom u Beograd izjavio. I najnovija izjava gospodina Bilčika povodom apliciranja Kosova za Savet Evrope, rekao je da jednostrani potezi nikome dobro nisu doneli, da dijalog mora da se nastavi i da sva greška i krivica pada na dušu srpske, odnosno vlade u Prištini i Albina Kurtija. Dakle, ja sad ne mogu da pobrojim pitanja koje ste postavili, ali što se tiče zahteva za prijem u članstvo Saveta Evrope, znate, nije jednostavno zapadnim zemljama danas da objasne, niti je to lako formalno pravno objasniti ilegalnost akcija protiv Srbije kao ilegalnost akcija u Ukrajini. Možete mi objasniti razliku? Jedno i drugo urađeno bez Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Pa ako štitite integritet Ukrajine, što ne štitite integritet Srbije? I upravo zato će biti pritisak na Srbiju sve veći da bi se pokazalo da to nije isti slučaj. Ali istovremeno i da ruska strana to ne bi mogla da koristi kao presedan, kao precedent, dakle, u svojoj političko-pravnoj borbi. Naravno da zahtev za članstvo u Savetu Evrope je loš signal za nas. I to nas tera da preduzimamo mere i preduzimat ćemo mere da bismo zaštitili poredak Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 i teritorijalni integritet Srbije. To je ono što mi možemo da činimo uvek, da budemo spremni za dijalog, za nastavak dijaloga, za pokušaj pronalaženja kompromisnog rešenja, ali to kompromisno rešenje ne može da bude poniženje i sve ono što su zamislile sve zapadne zemlje, a da za Srbiju bude to da li ćete da nas lupite motkom po glavi tvrđom ili debljom ili malo tanjom motkom. Tako da to ako su mislili, to mogu da zaborave. I kao što vidite, ja to potpuno otvoreno govorim pred svakim, ni od koga to ne krijem. Ljudi moraju neki u svetu da se dozovu pameti i da dobro razumeju šta je moguće, šta nije, a da je vreme brutalnih pritisaka i horskih pritisaka, ne mogu da kažem prošlo, ali da rezultati takvih pritisaka nikada nisu bili dobri. Što se tiče vojske kosovske, ona ne sme da postoji po rezoluciji 1244, kako je oni nazivaju, već ne sme da postoji, ali baš njih briga za međunarodno pravo, ako je u njihovom interesu. U interesu onih koji su priznali nezavisnost Kosova i oni će sa tim da nastave. Da li oni predstavljaju ozbiljnu pretnju? Predstavljaju ozbiljnu pretnju po srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Ali da li po celinu naše zemlje predstavljaju ozbiljnu pretnju u ovom trenutku i u godinama koje dolaze, zaista ne. Tako da, ali svakako da mi to sa zebnjom pratimo, jer naša briga prvenstveno je briga o našem stanovništvu, srpskom stanovništvu na Kosovo i Metohiji. Hvala vam. Hvala. Izvolite. Izvolite, poslednje pitanje, agencija Tanjug, izvolite. Ana Marija Đoković, Tanjug. Gospodine predsedniče, očekujete li da će predsednik Putin tokom vašeg razgovora imati neka politička uslovljavanja, odnosno očekivanja od kojih će zavisiti cena gasa i ukoliko Srbija dobije povoljan aranžman, kakvu reakciju zapravo? Znam šta će predsednik Putin mene da pita, ali ja znam šta ću ja njega da pitam. A za mene su važne tri stvari, a to je količine gasa,
cena gasa i sigurnost snabdevanja gasa. Plus, naravno, razgovor je o svim ostalim pitanjima, ali ovo su važne teme za mene. Ja znam kako se ja pripremam za sastanak, a kako se priprema predsednik Putin, morate pitati ljude iz njegovog kabineta. Ja to stvarno ne mogu da znam. Ajte, Žana, i vi postavite pitanja, da ne kažu da sam izbjegao više pitanja Šolakovih medija. Ajde samo napred. Žana Bulajić, Newsmax Adria. Samo ako možete malo detaljnije da budete oko ovog sastanka sa ambasadorom Hillom, šta znači razgovor je bio dobar? Slažete li se vi sa tonom ministra Vulina, koji juče dosta jako i nekim jakim rečima reagovao na taj intervju u Politici? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, vi ste prethodnih dana, čini mi se, rekli da su veliki pritisci što se tiče Rusije i našeg određivanja tu, i pomenuli ste 23 deklaracije koje mi nismo usvojili, ali smo u Tirani pre neki dan usvojili jednu deklaraciju. Ma nismo. Jel se nešto promenilo? Ma nismo, to nema veze s tim. Niste vi to dobro razumeli, Žana. Evo, vi mi objasnite. Nekad morate hoću, sa radošću i zadovoljstvom. Morate nekada saslušate ne sebe i izmišljotine onih koji dolaze kod vas u program. Već morate saslušati ljude koji nešto znaju. Nemojte da se ljutite. Objasniću vam ja sad. To je nekakva regionalna inicijativa, ona nema veze sa sankcijama. To je deklaracija Jadransko-Jonske inicijative. Vi se sankcijama pridružujete, da vam objasnim kako to mehanizam funkcioniše. Tako što Evropska unija pozove na pridruživanje određenim deklaracijama. Te deklaracije mogu da budu pravno-političkog karaktera, mogu da budu striktno političkog karaktera i mogu da nose konkretne restriktivne mere. Imate, ja mislim, 22 ili 23 koje su nosile restriktivne mere. Ovo nema veze, ovo je neka potpuno druga inicijativa, nema veze sa tim. I na svih tih 22, 23, ja kažem time, niti se ponosim, niti kritikujem, govorim vam činjenice, mi nismo glasali ni za jednu. Tačka. Jedina zemlja koja nije glasala ni za jednu restriktivnu meru protiv Ruske federacije na evropskom tlu. Jeste me sad razumeli kako to ide? Ja nisam pomenula sankcije, ne znamo dakle što to razumeli. Pa za ove mere smo glasali u Ujedinjenim nacijama pravno-političke, o čemu pričate? Za takvi smo glasali 50 deklaracije. Ja pričam o restriktivnim merama, o sankcijama. Pitam, jel se nešto promenilo? Pa nije se ništa promenilo, ostao stav potpuno isti. Od prvog dana, od sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Šta se tu promenilo? To smo rekli prvog dana. Da mi osuđujemo njihov upad na teritoriju suverene zemlje kakva je Ukrajina. Šta se tu promenilo? A kad smo kod sankcije, takođe se nije promenilo. Kad se bude promenilo, pošto vidim sad da neki govore kako će neko da sakrije. Nikada niko narodu, hoću da kažem, neće ništa da sakrije. Suština politike u tome da ljudima govorite istinu. Makoliko ona bila teška i bolna ponekad. Tako da niko ne planira ništa da sakrije. Niti je to moguće sakriti. Niti hoćemo da krijemo. A kakvi su pritisci? Da, veliki su pritisci. Kao što vidite, ja nemam problem da to kažem pred predstavnicima raznih zemalja. Da, veliki su pritisci. Vam ponovim još jedan put. I mnogo veći nego što možete da mislite. Do takve granice da ja to nisam video u poslednjih 10 godina. A veoma sam iskusan i prisustvovao sam mnogo čemu i svim najtežim razgovorima učestvovao. Pa šta da radimo sad? Zbog toga da nestanemo ili da ne odgovaramo ili da ne smemo da kažemo šta mislimo. Okay? Dok možemo da izdržimo, dok možemo da čuvamo svoju politiku koju smo ustanovili pre 70, 80 i nešto dana, a kad ne budemo mogli, opet ćemo se obratiti narodu i reći ćemo zbog toga, toga i toga ne možemo, ako dođe do toga. Da li će, vidjet ćemo. Do sada, 89 dana, mi čvrsto držimo svoje pozicije onakve kakve smo držali prvog dana. Što se tiče ambasadora Hilla, rekao sam, imali smo iskren, otvoren razgovor, što znači da mi nismo saglasni po određenim pitanjima, naročito Kosova i Metohije, kao što znate, ali otvoreno govorimo o tome i kako bi trebalo se reši. Zahvalan sam Amerikancima na podršci politici otvorenog Balkana. To je veoma važna inicijativa za nas. Imamo stvari oko kojih smo saglasni, oko kojih nismo. To je otvoren razgovor. Što se tiče rečnika koji koriste pojedini političari, ja imam svoj rečnik. Ono što ja govorim, to je ono što ja mislim. Nemojte da mi stavljate u usta ničije reči. Vulin je lider jedne političke partije. I on ima svoj rečnik i svoj pristup. Zorana Mihajlović ima pristup. Neko treći ima
nešto između. Ono što ja govorim, govorim u svoje ime i govorim kao predsednik Srbije. Govorim u ime građana Srbije. Ono što ja kažem, da, to je stav i građana Srbije. Ne mora uvek svakome da se dopadne, ali ja sam taj koji predstavljam Srbiju i u zemlji i u inostranstvu, legitimno i legalno izabran ogromnom većinom građana Srbije i tako će biti još 5 godina, a onda će neko drugi da predstavlja Srbiju. Do tada sam ću da biram svoj rečnik, mislim da je veoma odmeren, mislim da je veoma racionalan, mislim da je ozbiljan i mislim da oslikava posvećenost Srbije i moju ličnu rešavanju svih problema u našoj zemlji. I zato sam ponosan što smo danas nalazimo ovde na Makiškom polju, što možemo zemlju da guramo napred, što možemo da je gradimo, što možemo da radimo i što mi se čini da ćemo uspeti da sačuvamo i sigurnost i bezbednost i stabilnost, ali i pristojan život građanima Srbije uprkos veoma teškim okolnostima i uprkos veoma, veoma teškom okruženju sa kojim ćemo biti suočeni u mesecima koji dolaze. Još jedan put čestitam i Beograđanima i građanima Srbije na rezultatima koji se ovde vide. Potpuno uveren da ćemo u budućnosti postizati još bolje rezultate. Hvala vam što ste mi pružili priliku da vam objasnim kako funkcionišu sankcije, deklaracije, koje su sankcije, odnosno koje su deklaracije za šta bitne, koje nisu, jer iz razumljivih razloga to obični ljudi ne moraju da znaju. To znate, zna nas troje četvoro u državi, a ostalo, što bi ljudi morali da znaju. Hvala vam najlepše na toj prilici. Sve najbolje vam želim. Živela Srbija. Hvala, predsjedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.